Prvo, hvala vam. Drugo, dodirnuli ste mi i otvorili ranu. Ja sam 40 godina ovde, imam preko 2000 prenosa. Moje ime, Nenad Paunović, zna fudbalska Srbija. Sigurno, svi mi. Da. Svi mi koji pratimo fudbal i kraće i duže. Štete, pogledajte. Pogledajte ove uslove. Da. Pogledajte sve ovo što imamo, a Radnički je pao. Da, za da, mene je to da. Tragedija i ja sam odlučio da vas zovem jer znam kako razmišljate, jer znam da me znate i znate da tužan odlazim odavde iz mnogo razloga. A vidi, danas je na tribinama bila tišina. Da. Pa znate šta, tišina je onda kada malo je proističe malo iz ljudi bez reakcije. Ljudi bez reakcije obično to rade iz nemoći da nešto promene. Znate, na običnog čoveka sada da svalite bilo koju vrstu krivice ili da mu date da ga na neki način zbog neke sopstvene inicijative. Koju će on moći inicijativu? Šta će on to moći da uradi? Po meni, uvek sve projekte nose ljudi i nose kalibrirani ljudi. Za velika dela trebaju vam veliki ljudi. Za mala dela neću da kažem koji ljudi. Posle Dragana Nikolića više tih ljudi kao da nema. Tako, danas, eto, pošto možemo... Ekser 1 nije ukucan u ovaj stadion. A znate što je nestalo u sportu? Nestao je entuzijazam. Nestalo je ne samo u sportu, u svim sferama društva, u sistemu vrednosti. Ma i znanje. Promenio se entuzijazam. Pa dobro, sajde. To sve ide zajedno. Pa to sve ide zajedno. Tako je. Neko ko je spreman da 24 sata živi za fudbal, to je entuzijazam. A za 24 sata normalno da čovjek i razmišlja i sa tim dolazi znanje, susretanje. Vi učite od mene, ja učim od vas. I onda sa samim tim penjemo se na jednu lestvicu gde nosimo svesnu odgovornost. I onda ovog čovjeka koji je došao gore činimo srećnim. Jer smo onda samim tim svu svoju energiju upravo dali tom klubu. Da li je to Radnički ili bilo koji drugi klub? Dali smo sve i onda smo napravili jednu lepu priču i onda smo, ne mora, ja sam uvek govorio, znate šta, ne možemo svi igrati ni super ligu, kako je sad zovu, je prva liga, to je za mene prva liga, drugu ligu, treću. Može se uživati, biti srećan u lepo skockanom klubu koji ima cilj, osmišljenost, infrastrukturu i u četvrtoj ligi. Ali da to ima koncept, da ima sistem. Dragi moji prijatelji, ja ću da vam zagrlim, da vam zahvalim za ovaj razgovor. Ja 43 godine nemam vikend zbog fudbala. Vi sigurno manje, mlađi ste od mene, ali pa, znam vam dušu, tako da... Tu i tamo smo negde, ja sam nekih 28 godina, 30 već, tako i ja se približavam nekoj cifri koja nije baš mala. Držite se još te mladi. Pa dobro, hvala vam puno i meni je bila velika čast sa vama kao doajenom sportskog novinarstva. Kakav Pirot, Srbija, ja opet pominjem onu veliku državu, vaše ime još od tada i vaši legendarni prenosi i kad ste dolazili u moju vinorodnu Župu i kada niste imali uslove pa ste prenosili utakmicu iz jednog dvorišta, ispod jednog oraha. Ma, jednom iz kokošarnika u Župi. Gde je Pirot ušao u ligu, bilo je 1-1, bila je fenomenalna utakmica. Ljudi su bili po krovovima, bila je to jedna sjajna generacija i tako dalje. Trajala sam prenosio sa prozora one poslovne zgrade. Jest, i tada sam bio trener Trajala kada je i tako. Mnogo vam i vama hvala. I... 26. novembra 1978. je Radio Pirot otvoren. Ja sam tog istog dana odavde prenosio Radnički Sutjeska 2-1 za nas. To je istorija i zaista drago mi je da sam sa jednom takvom ličnošću imao to i da ću to ću urezati i to će mi ostati kao jedan veliko uspomene. Pozdravite Kruševac.